Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Ivona Živković, vi gledate Hroniku Zapadne Srbije na programu Nacionalne televizije Melos. Sledi pregled najvažnijih vesti. Osnivanje vatrogasnih ekipa po selima je veoma korisno, pokazao primer Tometinog polja. U Ljubišu, u zaseocima Smiljanići i Čubraci radi se na sanaciji puteva u dužini od oko 2,5 km. Evropski pokret u Srbiji Kraljevo u okviru projekta Znamo i zato smo bezbedni na internetu održao radionice u osnovnim školama u Čačku, Kruševcu, Kraljevu, Raškoj i Novom Pazaru. Džinovske rečne školjke u Zapadnoj Moravi. Održan peti letnji seminar za instruktore i trenere karatea u Vrnjačkoj Banji. Poslednjih godina smo sve više suočeni sa različitim vremenskim nedaćama i elementarnim nepogodama. Požari su jedna od takvih situacija koja može da zadesi svakoga. Zato osnivanje vatrogasnih ekipa, čak i po selima, može da bude veoma korisno, a to je pokazao primer Tometinog polja gde su meštani ovih dana u pripravnosti zbog velikog požara u graničnom području sa Mionicom gde danima traje veliki požar. Zbog činjenice da se nikada ne zna gde može da izbije požar, meštani Tometinog polja su se organizovali i oformili svoju vatrogasnu brigadu. Istina, u tome im je mnogo pomogao njihov komšija Zoran Đukić koji radi u Engleskoj i koji je zajedno sa suprugom Melisom, ali i brojnim prijateljima, uspeo da obezbedi i jedno vatrogasno vozilo. A kada su članovi ove ekipe čuli da je na padinama Maljena u pograničnom delu sa Mionicom u rejonu sela Planinica izbio veliki požar, Zoran i njegove komšije su pokazale zašto su osnovali ovo udruženje. Ja sam stvarno zadovoljan kako je brigada prvo kako su ljudi reagovali ovde. Pozvali smo, to je bilo bukvalno za 15-20 minuta smo se skupili, došli ovde i išli, pratili smo otprilike kamion požeških vatrogasaca. Ali sam jako zadovoljan kako su ljudi reagovali, mi smo imali vežbe pre toga i sve, ali ovo je danas prva, da kažem, prava vežba, u stvari nije vežba, nego pravo... Nažalost akcija. Jeste, nažalost akcija. Mi smo došli ovde, ovo iza nas pozadi je opštinska granica sa Mionicom, oni tamo gase veliki požar, mi smo došli do same granice dokle je moglo vozila da priđu i... Nismo gasili požar, ali smo spremni i kamion je ostavljen ovde i preko noći i evo i danas smo ovde u slučaju da vetar okrene ovamo i da požar krene ovamo, mi ljudi su tu, oprema je tu. Kažem vam, ja sam toliko lepo iznenađen ovde jer kad sam došao ovde postavilo se pitanje, mnogi su mi rekli pa znaš šta, to je sve lepo, ali niko tebi neće dolaziti tu, to je jedno, dva puta ako se okupe i zdravo. Međutim, ljudi dolaze i shvataju tu opasnost od požara i to je stvarno, da kažem, predivno. A najviše još nešto što treba da se zahvalimo je toj opštini Požega, koja je stvarno obećala tu i neku stanicu možda da napravimo. I evo, 500 litara goriva je došlo pre 7 dana, srećom je baš u ovom momentu kad nam je trebalo, išli smo po ovim nepristupačnim terenima. 20 meštana Tometinog polja je uvek spremno da krene u akciju jer je prethodnih godina bilo šteta od požara, a i sami su se uverili da međusobna solidarnost može da bude od veće pomoći i pre nego što iz udaljenih gradova stignu vatrogasne ekipe. To je shvatilo i opštinsko rukovodstvo Požege koje je u nizu mera podrške ovakvom organizovanju meštana Tometinog polja nedavno obezbedilo 500 litara goriva, a svest o potrebi učešća u nečemu kao što je dobrovoljna vatrogasna brigada kod Tometinaca očito ne manjka. Pa radi uslova, radi tih uslova koji se često dešavaju, požarevi ovde, dešavalo se, nije baš često, ali stvar je potreba ljudima u selu. Da ne daj Bože, zatreba sutra, preko sutra, ljudi iz neznanja, ljudski faktor čini svoje i to je tako. Dolazi do požara, ova vatrogasna ekipa je dobro došla uz podršku prvo Zorana i ljudi dobro što rade, to koji su prihvatili stvari valja. Pa evo, pokazalo se sad, mi smo to... procenili ranije da je potrebno. Osnovali smo to društvo i pokazalo se sad, nije planulo našoj teritoriji, ali je to na granici i vrlo lako je moglo doći. Velika je površina
imamo oko 10 kilometara tog prostora, šume, travnatog dela koji se lako i brzo plane na ovakvim vrućinama i u ovakvim momentima. I ja bih se zahvalio samo opštinskoj upravi na razumevanju. Evo kažem, dobili smo gorivo pre nedelju dana koje smo sad iskoristili i mislim da je ovo jedan pravi potez i pravi pravac koji treba samo u nekom budućem periodu unapređivati i ići u ovom pravcu. U Tometinom polju će, kažu, nastaviti sa unapređenjem kako tehničke, tako i stručne osposobljenosti, a njihovi rezultati zasigurno mogu biti uzori drugima, jer su ovi voštaci pokazali da se sve može samo ako se hoće. A kad su nedaće u pitanju, sa njima se, kažu, posebno ne treba igrati, već uvek treba biti spreman. Javno komunalno preduzeće Zlatibor Čajetina trenutno izvodi radove na popravci i sanaciji lokalnih makadamskih puteva koji su oštećeni nakon posljednjih padavina. Ekipe ovog javnog preduzeća trenutno rade u Ljubišu, u zaseocima Smiljanići i Čubrvci, gde se radi na sanaciji puteva u dužini oko 2,5 km. Narednih dana radit će se i u Gostilju, u zaseocima Radulović i Novaković, gde će biti odrađena sanacija puta dugo oko 2 km. U Šljivici su već završeni radovi na nekoliko lokacija, pri čemu je sanirano oko 3,5 km lokalnih makadamskih puteva. U planu je selo Stublo, gde će se za nekoliko dana biti izvedeni radovi na sanaciji putnog pravca ka manastiru Uvac. Želim da napomenem da komunalno javno preduzeće Zlatibor redovno ulaže u nabavku novih mašina i opreme. U ovom trenutku izdvojili smo negde oko 3 miliona dinara za nabavku novih kontejnera. Kontejneri su različitih veličina, pa smo tako nabavili 50 kontejnera zapremine 1,1 metara kubnih i oko 15 kontejnera zapremine od 5 kubika. Kontejneri manje zapremine danas su raspoređeni po Zlatiboru. Izvršena je zamena starih za nove, dok će kontejneri zapremine od 5 kubika biti raspoređeni po seoskim mesnim zajednicama, što po nalogu komunalne inspekcije ili po zahtevu sela za dodatnim brojem kontejnera. U okviru projekta Znamo i zato smo bezbedni na internetu, Evropski pokret u Srbiji Kraljevo održao je edukativne radionice o bezbednom korišćenju interneta za osnovce, njihove nastavnike i roditelje u osnovnim školama u Čačku, Kraljevu, Kruševcu, Raškoj i Novom Pazaru. Pored toga što su često žrtve nasilja na internetu, deca mogu biti i nasilna prema vršnjacima, čim izvršavaju krivično delo. Najvažniji elementi bezbednog korišćenja interneta su informisanost o mogućim opasnostima i znanje o bezbednom postupanju i ponašanju. Evropski pokret u Srbiji Kraljevo je u okviru projekta Znamo i zato smo bezbedni na internetu organizovao radionice za osnovce, njihove nastavnike i roditelje na kojima su održana stručna predavanja i debate o bezbednosti korišćenja interneta. Deca iz osnovnih škola u Kruševcu, Kraljevu, Čačku, Raškoj i Novom Pazaru su mogla da čuju zanimljiva predavanja o opasnostima sa kojima se mogu susresti pri korišćenju mobilnih telefona i računara. Veoma su bile uspešne te radionice, imali smo ih preko desetak, veliko interesovanje škola koje žele da deca čuju što više o tome, jer je to veoma aktualna tema. I nije samo, da kažem, bezbednost dece spolja, odnosno opasnost od onih zlonamernih ljudi, od kriminalaca, mogu slobodno kažem, koji hoće da zloupotrebe njihove podatke i podatke njihovih roditelja. Tu je, da kažem, veoma aktualno i vršnjačko nasilje preko interneta. Najvažniji element bezbednog korišćenja interneta su informisanost o mogućim opasnostima i znanje o bezbednom postupanju i ponašanju. Uloga roditelja i nastavnika je veoma važna, a deci moraju poveriti informaciju o ugroženosti čim se ona desi. Slučaj se dalje mora prijaviti nadležnim organima jer se nasilje preko društvenih mreža na internetu odnedavno smatra za krivično delo. Deca su vrlo, vrlo svesna i vrlo su zainteresovana, imaju puno pitanja i oni čuju ono što se govori na nacionalnim frekvencijama. Imali smo sad neke slučajeve zloupotrebe interneta na nacionalnom nivou. Deca su čula o tome, čule su za čuvenu igricu Plavi kit, o tome su imali mnogo pitanja
i čini mi se da su ona zainteresovanija od roditelja, a to ne bi trebalo da bude slučaj. Mislim da bi roditelji trebalo da znaju malo više, jer dolazimo u situaciju da deca znaju puno više od roditelja i onda roditelji ne mogu da isprate i ne mogu da pomognu detetu kad se nađe u nevolji. S tog razloga apelujem pre svega na roditelje da se edukuju, da prate moderne tehnologije, ne samo da daju detetu računar i telefon, nego da budu uz njega i da mu pomognu da se snađe. Nakon letnjeg raspusta radionice se nastavljaju u poslovnim školama u Kraljevu. Također će se održavati u prostorijama Evropskog pokreta u Srbiji i Kraljevo, koje se nalaze u zgradi poslovnog centra Melos. Džinovske rečne školjke priroda ne daruje tako često, a pogotovo u vodama koje su i tekako osetile posledice nebrige za životnu sredinu. Ipak dva kapitalna primjerka staništa su pronašla u vodi Zapadne Morave. Ovo su neverovatni primjerci rečne školjke koje su stanište našle u Zapadnoj Moravi. Pronašli su ih radnici koji su vadili šljunak u ateru sela Vrba, i to na dubini od oko 3,5 metra. Veća školjka teška je 650 grama, duga 19 centimetra, a manja je teška 150 grama. Priroda je podarila prave kapitalce, ističe poznati kraljevački biolog u penziji Živko Slavković, koji na osnovu koncentričnih linija na školjki procenjuje i njenu starost. Rekli smo preko 35 godina, kako smo brojali, mada treba i lupa pa svaki deo. A skromnost ove životinje u pogledu ishrane je toliko velika, da ono što je da priroda talasanjem vode, to ju je sve. Sve veće zagađenje životne sredine je dovelo do izumiranja pojedinih biljnih i životinskih vrsta, tako da je to slučaj sa rečnim školjkama. A tamo gde i opstanu, obično se smatra da je voda čista. A da li je to i slučaj sa vodom Ibra i Morave, sud će dati struk. Peti letni seminar, kamp za instruktore i trenere karate organizovali u Vrnjačkoj Banji KSH Karate do Akademija Srbije. Seminar je okupio veliki broj instruktora karate iz cele Srbije regiona, a ove godine su prisutni i karate majstori iz Švedske i Engleske. KSH Karate do Akademija Srbije je specifična škola koja se bavi sticanjem znanja i iskustava o karate u kao borilačkoj veštini i životnoj filozofiji. Ova škola promoviše stil koji je razvio Sinan Teiji Kazea, sistematizovao i unapredio vrhunski i svetski priznati karatista Velibor Dimitrijević, da bi svoje iskustvo i znanje sticano skoro pola veka u karateu preneo na instruktore i svoje kolege, već peti put organizuje seminar u Vrnjačkoj Banji. Koncept ovih pet dana je da su dve grupe, ovo što ste sad ovde videli, to je otprilike ta starija grupa. Pre njih su uvežbali mlađi kojima sam pokušao da prenesem ideju karatea kao borilačke veštine. Ako mi dozvolite, morao bih u par rečenica da kažem, kod nas je opšte poznato kad neko pomene karate, da se ljudi bave nekakvom borilačkom veštinom. Međutim, karate je izvorna borilačka japanska veština i njen pravi naziv je karate do. Do na japanskom znači put. Znači da se neko bavi celog života time, to je jedna životna filozofija kao što je judo, kao što je kendo, znači ima taj prefiks do. To je daleko kompleksniji koncept koji potiče iz srednjevekovnog Japana, gde su ljudi samuraji tog vremena shvatili da biti fizički jak, biti efikasan i sposoban pobediti, čak ubiti protivnika, nije dovoljno da bi ljudsko biće se razvijalo. Znači potrebno je da razvija svoju psihu, svoje emocije, svoj mentalni stav. Seminar je okupio instruktori i trenere karate iz cele Srbije i iz regiona. Ove godine su prisutni i Švedske i Engleske. U Kraljevu ogranak KSH Karate do Akademije postoji i funkcioniše od 2005. godine. Treninge vodimo tri puta nedeljno u sali Partizana, sportsko društvo Partizan, osnovna škola 4. Kraljevački bataljon. Mogu da se pohvalim, kao što vidite i ovde, da možda je retkost, ali u Kraljevu sigurno članova te starosne strukture nema kao što ima kod nas. Znači, to su ljudi u ozbiljnim nekim godinama, a računamo one preko 18, znači 20, 30, 40, pa čak i 50. I naravno imamo taj školski uzrast dece od 7 do 12, 13 godina. Članovi akademije su i žene, istina nije ih veliki broj, ali je to poseban sport koji kada ga savladaš i voliš postaje i neki način života, ističe jedna od polaznica seminara. Nema razlike da li smo žene ili muškarci u ovoj veštini. Jedino što nas je manje nego njih, ali u principu sve u redu, funkcioniš sve kako treba. Uglavnom nas poštuju dok radimo sparing, znači vrlo su fini prema nama i tako. I cene nas, mislim, ne osjećamo razliku.
Seminar traje 5 dana. Biće zaokružen i promocijom knjige pod nazivom Put kojim se ređe ide, autora karate majstora Velibora Dimitrijevića. Na osnovu akta Ministarstva unutrašnjih poslova, Sektor za vanredne situacije, Odeljenja za vanredne situacije u Čačku, lokalne samouprave obavezne su da obezbede oglašavanje sirena za javno uzbunjivanje povodom dana sećanja na sve stradale i prognane Srbe u oružanoj akciji Oluja. Tim povodom u subotu 5. avgusta 2017. godine u 12 časova izvršiće se aktiviranje celokupnog sistema za javno uzbunjivanje emitovanjem signala prestanak opasnosti. Provera funkcionalne ispravnosti postojećeg sistema električnih sirena za javno uzbunjivanje obaviće se u petak 4. avgusta 2017. godine. U sredu 2. avgusta 2017. godine na gradskom bazenu bilo je organizovano noćno kupanje, prvi put u ovoj sezoni. Mogu sa zadovoljstvom da kažem da je sinoć na bazenu bilo prisutno preko 500 naših sugrađana. Posebno mi je drago što je bilo puno mladih, dece sa roditeljima i mogu sa sigurnošću da kažem da je ova akcija uspela. I u narednom periodu ćemo organizovati noćno kupanje jer je evidentno da vlada veliko interesovanje naših sugrađana za ovaj vid rekreacije, rekao je VD direktora ustanove Sportsko-rekreativni centar Predrag Marković. Od ove godine ustanova Sportsko-rekreativni centar rukovodi gradskim bazenom. Prema rečima rukovodstva ustanove, ova sezona je rekordna po broju kupača na bazenu. U Srbiji će i sutra biti sunčano i veoma toplo. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Jutarnja temperatura biće od 13 do 24 stepena, a najviša dnevna od 37 do 40 stepeni. Usled očekivane biometeorološke situacije svim hroničnim bolesnicima se savetuje izuzetna opreznost. Najizraženije tegobe mogu osetiti osobe sa kardiovaskularnim oboljenjima i osetljivim nervnim sistemom. Primena adekvatne zaštite od UV zračenja i ograničenje fizičkih napora je preporuka svima. I još jednom podsjećanje na vesti koje su obeležile današnji dan. Osnivanje vatrogasnih ekipa po selima je veoma korisno, pokazao primer Tometinog polja. U Ljubišu, u zaseocima Smiljanići i Čubraci radi se na sanaciji puteva u dužini od oko 2,5 km. Evropski pokret u Srbiji Kraljevo u okviru projekta Znamo i zato smo bezbedni na internetu održao radionice u osnovnim školama u Čačku, Kruševcu, Kraljevu, Raškoj i Novom Pazaru. Džinovske rečne školjke u Zapadnoj Moravi. Održan 5. letnji seminar za instruktore i trenere karatea u Vrnjačkoj Banji. Bilo je to sve što smo vam pripremili za četvrtak 3. avgust. Ostanite uz naš program. Prijetno večer.